Ma idi, nemoj ovdje da te razbijem. Sad će role mama Fadila. Nemoj sada, vrućina je dole. Vidimo noge. Ja. Polom ti noge i glavu. A ja tebi samo zube razbijem i gotovo. Evo, razbi, ja sam te noge. Možete Bogu što znam Rašu. Haj i još gore vam da ne gleda narod. Sad možeš se biti, zašto mi treba? Odak si ti? Ništa ba, ake beša. Želim se. Znači. Dovi kako nas slimaju kamere. Ja ovo razbijem. Neću napolje, joj na sunce da te tučim, da se obališ, još pišli. Bože dragi, pomozi mi da ga razbijem i da mu sve zube bacim tamo u kontejner. Nemoj baku. Molim se Bogu što su kod Raše, što te Rašo zna. Nemoj, neću ja u sunce. Nemoj mi. Znaš da sam ja mačak, a ti mačka. Lačema, lače, ake, idemo kad te ništa. Eto. Počeo, istina? Ispočeo. Istina, idemo, mamu, jedem da radim.